Ana Sević, prvi put. Šta prvo primetiš na muškarcu? Osmeh i naravno onda njegovo ponašanje, njegovo vaspitanje i tako dalje. A na ženi? Na ženi primetim sve. Mnogo više zagledam žene nego muškarce i komentariš. Kako je izgledao tvoj Darkov prvi sastanak? Mi nismo imali prvi sastanak, mi smo se dugo godina znali, tako da Laziću dužan sam i prvi sastanak. Kako za Anu izgleda idealan odmor? Jao, samo da je što dalje da nema nikoga i da sam onako prilično sama na plaži, u stvari sa svojom porodicom. Upiši u tri reči tvoj idealan dan sa Lorenom. Tako što se probudimo i obavljamo naše male svakodnevne rituale i ne moramo da izađemo uopšte iz pidžama celo. Šta radiš za svoju dušu da se opustiš? Volim da napunim kado i da upalim sveće i da uživam to. Voditeljski posao ili pevanje? Volim ih. Onako, neću kažem podjednako, pevanje je moja prva ljubav, ali volim ih svim srcem. Nadimak iz detinjstva? Sevka ili sebe. Koju muziku najrađe slušaš u kolima? Pop rock, domaći strani. Automobili snova? Pa ja volim udobne automobile, to je definitivno Jeep, Land Rover, neki Vogue ili tako. Šta nikada ne bi uradila u životu? Pa ne bih učinila nekome nešto, nažal. Da si muškarac na jedan dan, u koju damu bi se odmah zaljubila? Ej, da sam muško samo jedan dan. Jao, ima ih dosta. Da, ima Eva Mendes. Tvoj najveći porok? Nemam ga. Koju Darkovu osobinu ili neku naviku bi promenila odmah? Ima ih više. Da li može da postoji ljubav posle prevare? Jao, ne verujem. Ne daj Bože da razmišljam o tome uopšte. Kada si mala bila, da li si žela da budeš pevačica ili nešto drugo? Pevačica, od uvek. Kada nisi bila u braku, pre braka, da li si možda podržavala seks na jednu noć? Zaista mislim da nekako meni to u stvari ne ide bez ljubavi. Ko zna sve tvoje tajne? Niko. Šta može odmah da ti izbaci iz takta? Laži i bezobrazluk. U kom izdanju nikada ne izlaziš iz kuće? Pa nekako ja sam od onih žena koje vole da se doteruju i zaista mislim da retko kada bi mogao neko da me uhvati da nisam doterana. I prosto volim da se lickam, mackam i sređujem. Kada Anu pogodi pesma, šta radi? Penje sam s tom. I razvije neku čast. Ko je bila prva Lorenina reč? Mama. Tvoja najveća vrlina i tvoja najveća mana? Onako gledam sve svojim očima, malo ne umem da zamislim svet iz nekog drugog ugla, a vrlina, joj, ima ih mnogo. Koja ti je neostvarena želja? E, ne imam neostvarene želje za sada. Onako, sve što sam želala od života, to sam do sada i dobila. Koja glumica bi te igrala na filmu? Jennifer Lopez. Koji je tvoj životni moto? Samo budi ono što jesi i prosto budi ispravan. Detinjstvo, prva simpatija koja je bio? Jao, prva simpatija. Da, sećam se, imala sam možda... Ne, prvu simpatiju sam imala čak u vrtiću. I za kraj, da imaš magični štapić, šta bi uradila? Jao, činila bi ovaj svet boljim mestom za svu decu koja rastu. Hvala ti puno. Hvala vama.